I šta se radi, mackuci moji, dobrodošli u moj novi video nakon toliko dugo, ali snijam ga. I samo odmah da vam kažem da u zadnje vreme će biti možda malo manje videa, jer je sad škole, on imam manje vremena da snimam. Ali svakako ne kažem da ću da prestanemo, nego samo da će malo manje da ih izlazi, kad budem imao vremena snimat ću. Tako da će ovo biti, eto, jedan možda, ne da kažem posljednji, nego sada duže vreme možda neće ih biti. Tako da, kao što vidite, radimo kviz o balkanskim youtuberima koji ima više subscribera. Sad ovaj kviz je od pre 11 mjeseci, znači malo stariji. Ali dobro, pogađat ćemo onda ko tad ima, ko je tad imao više. Mada ja mislim da je ono slično, tako da, ne znam, da krenemo mi odmah na video. Iskreno. Deathstroke ili True or False Experiment, mislim da je Deathstroke tad imao, ono. Ne znam da li je tad prešao milion, valjda jest, sad ćemo vidjeti. Ma dobre. Ne, što? Nemoguće, brate. Deathstroke 1.110.000, a ovi 1.174.000. Bože mi se čuo. Marko Kofs ili Stuberi, joj. Rekao bih da su Stuberi, oni su prvi prešli milion, koliko znam. Ćemo imamo. Dobro, ovdje nisu ni oni ni Marko prešli milion. Tako da, eto, jedan sam pogodio. Janko ili Čoda? Pa je, pre 11 mjeseci si ne znam, rekao bih, aj Čoda, aj probat ću Čoda, mada ne. Janko, pa daj, brate, bili. Ali me neće, ljudi. Sim ili Son, ja mislim da je Sim. Ne znam, ne vidite sliku, ne znam gdje da stavim slike. Ja bih rekao da je Sim, ne. Da, Sim. Sim ima 409. Oba, Tešić ili The Stellite? Ja bih rekao Tešić ovdje. Mada, to je pre 11 mjeseci. Mada, valjda je Tešić. The Stellite. Da li je realno Tešić 174.000, ovi 242. Prate, ne znam koliko sam huligan iz gimnazije ili Kim. Kim je znam tad imao možda oko 200. Reći ću huligan iz gimnazije. Eto, prvi put naš. Dobro, dva sam pogodio, evo. Bože, Meca ili loš mi pa Met, u stvari, aj reći Met. Reći Meca, ne znam. Meca, tako. Da, Meca, i to dosta, 589.000, ovaj 230. Tri sam pogodio, The Secret ili Zakon Brać. Pre bih rekao Zakon Brać. Ne, zašto li pre bi rekao da su ovi likovi i nisu. Kako je, ja sam tri put, Džumbus ili Džosa, au brate, ne znam, rekao bih Džosa, ne znam, Džosa mi je kao. I da, Džosa je, dobro, imamo 4 pogodina, odnosno ne znam. Braco Gajić ili Andrej, ja mislim da ovdje je Braco Gajić. Da će imati više subscribera, sad pobedio. Ali, da, malo. Da, to su 5 jedan pogođena i to je to. Pa dobro, kratko, malo kratko video. Sad u moji videi nisu nešto ni pretjerano dugi. Da, kao što uvek kažem, lajkujte. Subscribeujte se ako želite da postanete član Metskoca, najjačeg udruženja na svetu, bre, na celoj planeti. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!